Srdačan pozdrav upućujem svima vama koji ste naredni vremenski period odlučili da provedete upravo uz emisiju Preko trnja do zvijezda. Današnje izdanje emisije biće posvećeno jednoj svestranoj umetnici. Njeno ime je kratko jasno, Maja Volk. Ja sam znala već sa 8 godina da ću ja da budem pisac i da ću da pevam. I te dve stvari ne mogu da razdvajam. Znači, negde gde se najbolje osjećam, to je kad pevam i sviram. To je jedno opuštanje, jedna terapija, jedan putovanje kroz svetove, a uvek je novo, uvek je interaktivno, uvek je neka kreativnost u pitanju, a pisanje je, prosto mi nedostaje ako kad ne pišem, znači to je jedno druženje, ne sa sobom, nego opet sa nekim drugim svetovima. I ja sam letos dve knjige pisala, jednu napisala, drugu prevodila i evo sad sam potpuno ono već danima, ne znam šta ću sa sobom, mi nedostaje, kopam šta ću sledeće, prosto je to najlepši deo, znači to je onako da se osjećate da imate smisao, da znate nešto da radite. To je ono kad čovjek mora da otkrije svoju misiju. Ja sam vodolija i uvek sam imala to osjećanje da ja moram negde da spasem svet već sa 5-6 godina i razne stvari sam pokušavala, od toga da napravim, da prevedem Pinokija sa srpskog na engleski u 8. godini, onda kad su mi rekli da prevod postoji, to je bilo veliki udarac za mene. I tako da, to sam ja već i ranije pričala, da se ne ponavljam. Uglavnom, ja sam evo tek sad, posle tolikih godina, 5 decenija, otkrila zaista svoju pravu misiju, a to je treniranje zdravlja. Dramaturg, pisac, fajer, scenarista, fado muzičar, doktor nauka i tako dalje, da ne nabrajem, i nekako ono što je najbitnije, ponosna majka troje dece, moja draga gošća, današnja gošća Maja Volk. Maja, dobro mi došla. Hvala, hvala, došla. Ova emisija se zove Preko trnja do zvijezda. Vaš put bio svakakav. Pa bilo je dosta trnja, da. Mada ja danas zagovaram i pričam studentima da ne mora da se tako radi, da je to samo uništavanje i samo destrukcija i zlostavljanje sebe u ime nekih zvezda koje nisu vredne toga. Tako da je mnogo vrednije ostvariti se kao čovek nego postići ono što smatramo uspehom. I mi se svi negde divimo mučenicima i divimo se očajnim ljudima i nesrećnim ljudima. Znate, ja nikom ne bi poželjela da bude ko Frida Kahlo. Nesrećnica jedna strašna. I da prestanemo da obožavamo nesrećne ljude, nego da počnemo da se ugledamo i divimo srećnim ljudima. I da ih nađete, to je vaš zadatak. Onda ne moramo postoji neki... Nego da idemo po lepom belom pesku ili po travi. A izvodljivo je to? Kako ne? A recite mi, da li čovjek mora ipak da dođe do nekih godina da bi sve to shvatio i da bi se odlučio da ide takvim putem? Da li su godine? Mislim da ne. Ove današnje generacije koje su vaspitavane malo slobodnije, znači ne u onom Auschwitz maniru red, rad, disciplina, oni tu ambiciju ni nemaju takvu kako smo mi imali i konačno znaju da vrednuju sebe i svoje vreme i svoje zdravlje. Mi to, stariji kao imamo sad potrebu i da ih grdimo i da kažemo da su lenji i da su neambiciozni. Zašto? Oni su zdravi i srećni. I nisu frustrirani. Neki još uvek jesu. Ali mislim da oni da imaju mnogo veću svest i o ekologiji, i o zdravlju, i o ishrani, i o puno toga, da ne mora čovjek da se urniše i uništava da bi bio kreativan i da bi nešto postigo. Naprotiv, da poboljšanjem zdravlja možda bude još kreativniji. I to je ono što ja sada i učim svoje studente i da definitivno moram da pričam svima da ne mora i da nije vezana nesreća sa lepotom i kreativnošću. Vi ste rođeni u Beogradu? Jesam. Tu je protekao neki najlepši period, pretpostavljam, ono detinjstvo je sve. Da li istina da ste svega 8 godina znali da ćete da budete, da ćete se baviti muzikom i biti pisac? Da, i napisao, počela sam svoj prvi roman, ja sam imala jednu staru mašinu Olimpiju od moga dede, koja kad udarite, to je bio fizički rudarski posao, kucati na njoj, kad udarite, ono probije kroz indigo 8 primjeraka, udari tačku, probije rupu, možete koliko je to bila jaka mašina. I to je bilo ovako jedan fizički posao. Ja sam počela prvi roman, boga mi nekih, reći vam, 20 kucanih strana, nije to malo za dete od 8 godina da napiše, i to je možda danas jedino moje sećanje zabeleženo na moj razred, jer ja sam u međuvremenu zaboravila i imena i ko su sve ti bile. Sam menjala puno osnovnih škola, ja sam išla u 3-4 kako smo se selili. Ali zahvaljujući tom romanu
ja mogu da imam direktno osjećaj. To je funkcija pisca upravo da sačuva vreme, jezik, emociju, osjećanje itd. A pesme sam počela pišem sa 11 godina i zaista kao jedan emotivni dnevnik šifrovani gde su tu osjećanja zarobljena da ja kad pročitam to ja tačno mogu da se setim kako sam se osjećala u momentu kad sam to pisala. To je jako lepo. A recite mi dan danas, pretpostavljam da se najbolje osjećate kada pišete i kada pevate. Da. I da sam samo to radila ceo život, ne bi dobila rak. Ali sam ja jurila tu ambiciju i taj uspeh. Ti doktorati ne donose zadovoljstvo. Oni su zadovoljstvo dok ih pišete, ali kad se završi, onda kreće jedna muka. I kad se završi to, vi ste srećni što se okončala muka, a nemate izvorno zadovoljstvo. To samo može stvaralaštvo da vam priušti, a to je sviranje, pevanje, slikanje, znači momen od stvaranja. I da sam bila cvrčak, a da nisam bila mrav, možda bih mnogo bolje prošla u životu. Tako da danas, s jedne strane mogu da kažem da sam ponosna što sam tolike škole završila, s druge strane se stidim toga, sam dozvolila da me toliko dugo maltretiraju. Tako da, nije znanje u školama, na škole ne postoje radi znanja, ne postoje da bi napravile dobre i poslušne ljude. A znanje se nalazi svuda oko, od knjiga do ljudi, do biblioteka, do interneta. I danas pamtim i znam samo ono što sam htela da znam, a ne ono što su me učili. Ja sam veliki protivnik škola, ovog klasičnog tipa 19. veka, kakve su napravljene za potrebe industrijskog društva, a ne za informacijono društvo. A koliko pored svih obaveza imate dnevno vremena da pročitate nešto dobro? Ja svaki dan učim. Možda ne toliko da čitam preko dosta interneta, gledam jako puno predavanja preko interneta i to su audiovizualne knjige. A kad idem, kad sam predavala u Banja Luci, onda idem autobusom, to je 4 sata puta, to je taman jedna knjiga, tako da sam ja za svaki odlazak na fakultet 2 knjige čitala, jednu u dolasku, jednu povratku, jer je to ono, imam, vrlo je teško napraviti od jednom 4 sata za čitanje. Da, da. Tako da su mi autobusi za to idealni, ja čitam autobusima, čitam leti jako puno, a ovako preko godine onda istražujem više i nalazim neka ciljana znanja. Svaki dan učim. Ja danas nikad više nisam učila nego sad. Lepo. Moram da primetim da ste promukli. Je li to posljedica pevanja? To je posljedica kombinovanog zlostavljanja sebe koje se zove predavanja jedno za drugim. I imala sam sada red koncerata i predavanja. Bukvalno za 7 dana sam bila u Subotici, u Sremskoj Mitrovici, u Beogradu, 3 predavanja, plus redovna na fakultetu, plus redovne svirke, nisam stala. I naravno, moje telo kaže, hoćeš da me ubiješ, jer prekine više i isključi se. Tako da večeras imam isto svirku, ali ću instrumentalno više, ću da recitujem i da preludiram nego što ću da pevam. Koliko traje vaš dan? Pa dan traje koliko traje, 24 sata. Ali je stvar, ja ne organizujem više vreme, ja organizujem život. A kad organizujete život, onda dobijete vreme za sve. Naravno. Nažalost, ovaj razgovor ćemo da svedemo na neka 3 segmenta. Imam toliko toga da vas pitam i zasigurno će biti jako malo vremena. Kada sam se pripremala za ovu emisiju, imala sam recimo podatak, našla sam da ste objavili romane, naučne monografije, radio drame, zbirke poezije, knjige za decu i tako dalje. Pa recite mi, odakle tolika svestranosti i koliko treba čoveku energije, koliko treba odricanja, koliko treba vremena da se sve to uradi? Pa ja mislim da sve to negde potiče iz porodice, pošto je moja porodica bila i još uvek je umetnička i spisateljska, i moja mama je pisala i moj otac piše. Moj otac je napisao do sada 64 knjige, moja majka nekih 12 romana i ja eto nekih 11-12 knjiga. Mi smo za Ginisa, ja mislim da bi to neko trebalo da prijavi, jedina porodica s 3 člana koja je napisala 90 naslova. To neko za života ne pročita. I znate, kad rastete sa piscima i glumcima i u nekoj multimedijalnoj umetničkoj porodici, i shvatite da je to normalno, čak ne samo da je normalno, nego uslov da preživite u toj porodici. Znači, ja ne znam šta bi radila da nisam pisala, vjerojatno bi bilo vrlo nesrećna ili bi moji roditelji bili jako nesrećni. To je prosto bio zanat porodični. Evo, moja ćerka je napisala prvi roman,
već četvrta generacija, moja sestričina, mala 8 godina i kao ja nekada piše roman, ona je bukvalno na baba tetku. I tako da ja gledam kako ta genetika negde ide, ali geni su samo talenata, da li će se razviti, to zavisi od vas i od onoga ko vas hrabri. Mene su moji roditelji jako hrabrili u kreativnom smislu, kad god bi videli da ja nešto želim, tog časa je meni sve bilo na izvolite, sve knjige ovog sveta, sve biblioteke otvorene, sve bi mi stvorili samo da ja istražujem i da pišem. Tako da neke druge stvari nisu baš podržavali, ali sam ja eto kao jedan renesansni čovek unutar renesansne porodice uspela da plivam na sve strane. Eto. Lepo, boga mi. Dakle, imali ste vetar u leđa. Da, da, boga mi. I vetar, i čitače, i bičeve. Znači, bile su to razna sredstva. Znate, kad ne pišete dugo, pa samo čujete ono, misliš ti nešto da pišeš, da ti misliš tako se opustiš, pa ja sam u svako dete morala po jednu knjigu da bi ih smirila. Troje da tate, evo imam rukopis, mogu se porodim, da su uvijek smijala, ali jer oni su kao toliko ulagali u mene, a sad ja odjednom se pretvaram u domaćicu koja rađa decu. Naravno, to je mnogo važnije od knjiga, ja to sada znam, ali tada i u tom nekom njihovom, da kažem, gledanju na sve, da je posao mnogo važniji, da je profesija bila bitna, da je uspeh bio glavna motivacija. Moja svestranost je samo bilo da preživim. Prosto onako, a danas je to sasvim iz drugih poriva i korena i sasvim nešto drugo se izrodilo iz svega toga. Mi ćemo sada na kratko da prekinemo ovaj razgovor, naći ćemo neku lepu pričicu o vama na YouTube-u pa nastavljamo. Dobro. Čovjek ima viša kategorija od žene i muškarca. A za razliku od pčela i šimpanzi koji nemaju krizu identiteta i znaju jako dobro ko su i šta su, samo čovjek kad ga pitate ko si ti, ne šta si ti, nego ko si ti, zastane i ima veliki problem da kaže. Ja to recimo radim sa studentima i niko od njih ne kaže da je čovjek. Kažu ili ne znam ko sam, ili ja sam dete, ili ja sam žena, ili ja sam švaler, nije bitno, ali te uže odrednice, a dovoljno reći ja sam čovjek. E sada, kad dođete do tog nivoa, onda ljudima je to kao wow nešto, u stvari najprirodnije. Tako da sam ja, da kažem, čovjek koji se razvija, koji je otvoren da svaki dan primi nove informacije, nova znanja i da prosto radi na sebi. Čovjek koji radi na sebi, on i zaustavlja starenje. Jednom prilikom ste za sebe rekli da se kao svestrane umetnici skoro sve dešavalo u nekoliko primjeraka. Je li tako? Talenti, greške, brakovi, deca, bolesti, ali da ste sada dobro izučili životnu školu i da je život tek pred vama. Da ono pravo tek sledi. Da, tek počinje. Možete živjeti još 100 godina. Duža, lepša i bolja polovina života. I to negde sam ja to osjećala kao dete. To je bilo zanimljivo. Mi imamo mnoga informacije, mnoga znanja jako rano. Ali tek kasnije shvatimo zašto smo nešto tad govorili, nešto tad osjećali. I kao što je jedan divan profesor gitare za Segoviju rekao da taj mali svira kao da se prisjeća nečeg što je od uvek znao. E, mi to znanje zaista imamo i kao bebe. I ja sam kod deta uvek govorila da ću ja najbolja biti u starosti. Nikad nisam težila da budem zaustavljena u 20. i 30. godini. Ne, ja sam mislila nekad, tek ću da budem u 50. i 60. a sad znam da ću tek da budem u 100. i 120. Znači, ali je to je vrlo zanimljivo. Onda sam govorila da ću ja biti u starosti, neću nositi naočare. To se sada dešava, jer mi se minus i plus i moje vežbe sa očima. Tako da ovo sam stavila što su božanstvene naočare, prosto moram da ih malo slikam. Ali razne tako neke stvari koje sam kao dete sebi postavljala kao neku viziju se sada obistinjuju i mogu samo da zaključim da je to bila neka informacija koja mi je vrlo rano data kao neka vizija vodilja i da se to sad sve dešava. Ja sam sad zapravo prisjećam samo svog života. Recite mi sve te neke loše stvari koje su vam se izdešavale. Koliko ono stvari ojačaju čoveka i koliko mu promene život na pozitivno i na lepo. To je sve od osobe do osobe, je li tako? Da, i ta Ničeova rečenica što me ne ubije, ojača me. Mislim da bi morala da se i drugačije izrazi. Nije potreban bol da biste bili jaki. Nažalost, to je mene negde opametilo, ali ja zato pričam sada ljudima koji su zdravi, mladim ljudima, da ne moraju da idu glavom kroz zid da bi saznali to što
sam ja na težak način otkrila. Ne mora opet da se vratimo na vašu emisiju preko trnja da se ide. Može se i preko radosti doći do velikih saznanja. Danas znam da je to bilo potrebno, jer sam ja sa mojom nekom temperamentom i tvrdoglavošću i težnjom sebe da uništim, vrlo malo sebe volela podsvesno, a težila nekoj samodestrukciji, ako je spolja sve to delovalo fino, krasno i tako. Bila sam u suštini jedna vrlo depresivna osoba sa velikim traumama. Ako radite na traumama i dođete do radosti, onda vam se, hvala vam, onda vam se kreativnost otvori na jednom drugom nivou. I to je za mene otkriće danas da ja ne moram budem zaljubljena da bi bila kreativna. Da, jer je to sve u meni, samo znam sada, glupo reći tehnike, ali znam način kako da to otvorim u sebi. A to je upravo slobodom, ishranom, znači kad jedete najkvalitetniju hranu, vi imate kvalitetne misli, neuroni se hrane. Ako jedete đubre, imate đubre u glavi, to je vrlo jednostavno. Tako da, da mi se otvara polje radosti i saznavanja i smisla na jednom potpuno drugom nivou. I to je fascinantno. Mislim da je ovo sve bilo bez veze. Cijelo je moj život, što vi to kažete, sve to bila priprema, ja mislim, za ovo sada što će tek da dođe. Ja još nisam ni počela, verujte mi, te grebe malo. I to sam uzbuđena, pošto je to, dok god čovjek uči, on je mlad. I ovo je usavršavanje mladosti i osvajanje trajnog zdravlja i život na neodređeno vreme. Znate koliko to mnogo drugačije pravi vam sklop misli, motivacija i svega u vama nego kad biste rekli, evo, prošle godine, žao za mladost, šta je bilo, bilo je, idem u penziju, se odmorim i tako. Nekakav odmor, ja sam odmorna uvek. To je jako lepo. Ne moram ja ničeg da odmorim. Imao sam priliku par puta da vas sretnem. Zaista zračite nekom pozitivnom energijom i kad god vas vidim, nekako mi date neku temu za razmišljanje. Ali to je veliki rad, to nije palo s neba, to mora svaki dan da se osvaja i da se radi. Nema lenjosti kad je u pitanju zdravlje i dugovečnost. To mora da se osvaja. Znate, kad ljudi u starosti kažu izdale me noge, da gledam, ko je tu koga izdao? Šta si ti radio tim nogama ceo život da bi se to desilo u starosti? Tako da ja štedim i energiju i telo, brinem, stalno se obnavljam, stalno radim na isceljivanju, na obnavljanju, na svemu to. I to se vidi. To je prosto jedan spontani proces. Naravno. Isto tako, nemate problem da pričate o bolesti, jel tako? To je nešto dobro u najmanju ruku, jel da li ste drugim ljudima... Da, mislim da je to najbolja stvar koja bi se desila je bilo rak. Najbolja stvar. Pa da nije bilo raka, danas ne bi bila zdrava. Razumete, imala bi, umrla bi od nekog infarkta, neki bajpasić bi bio za nekih 10 godina. Nastavili biste ste onim životom da živite, da? Da, apsolutno. I mislila bi da je to potpuno normalno. Da ljudi umiru od moždanog udara, da je normalno da se ne spava, da je normalno da se peva 3 puta dnevno po 3 sata i da posle završiš na urgentnom centru iscrpljen. To je sve meni bilo normalno i na kraju sam onda bila ljuta kako sad se ja razbolela. Ali odgovornost za zdravlje znači odgovornost za svoje bolesti. Kad sam ja priznala sebi da sam bila zla, da sam bila sebična prema sebi, neodgovorna i samouništavajuće, onda je to nekako drugačije, palile se lampice u glavi. Sada ćemo da isto tako pustimo jedan snimak, neki prilog recimo gde vi pričate o zdravoj hrani, o ishrani, pa ćemo da nastavimo da pričamo emisije tom. Može. Kada krenete da pravite zimnice, vjerojatno se ne pitate o istoriji toga, niti razmišljate o tome zašto mi uopšte pravimo zimnicu. Pogotovo danas kada imamo cele godine sve sveže, kada postoje zamrzivači, postoje frižideri i postoji način da se očuva hrana upravo onako kako su ljudi uvek hteli da bude, znači u živom, svežem obliku. Međutim, istorija hrane pokazuje da ljudi od uvek, znači od kad su počeli sa poljoprivredom, su težili da nekako sačuvaju to i u onim danima kada nema svuda sveže voće i povrće. I naravno, prvo su sušili, znači 2500 godina ljudi suše voće, još stari Egipćani, Mesopotamija, su počeli sa tim. Međutim, ne znam da znate da sve do sredine 19. veka nije postojala tegla koja je bila okej za zimnicu. I tek 1859. godine
je jedan Amerikanac izumeo i teglu koja ima metalni poklopac sa navijačem, a eto mi dan danas ne bi mogli da pravimo zimnicu da nema tih njegovih tegli. Međutim, glavni, da kažem, preokret i revoluciju u celoj možda istoriji ne samo hrane nego i ljudi izazvalo je otkriće leda koje može da se seče i pospešuje zamrzavanje hrane, a to se desilo 1844. godine. I taj blok leda prvi koji je stigao s jednog jezera u Americi, u London, i bio izložen u izlogu, je potpuno bila jedna neverovatna stvar. I tada se prvi put desilo da, zahvaljujući tom ledu, jedna banana sa Tahitija može da stigne do Beograda, da jedna mandarina i pomoranđa iz Izraela takođe može da se nađe na našim pijacama. I tog časa je krenula revolucija, totalna poljoprivreda je umrla u Evropi, znači to je bio jedan zaista veliki, veliki pomak. Videli smo ovaj prilog, kada je u pitanju zdrava hrana, imali smo priliku da gledamo i da vidimo šta vi to sve volite da jedete i da pijete u jednom od realitija u kom ste učestvovali. Da. Pa mogu da vam kažem, to je bio najzdraviji realiti na svetu, zahvaljujući meni, jer sam se izborila da osnovne namirnice nisu šećer, brašno i jaja, nego voće. Tako da se tu, ja sam inače naručivala hranu, pa znam, negde oko tona voća pojela za 6 nedelja, što je veličanstveno. Recimo, Francuzi su mi rekli da oni V od voća nisu videli u Pariju, u Francuskoj, kad su bili u njihovom realitiju. Na blizance mislite? Molim? Na blizance mislite? Da, da. Tako da, to je bio veliki uspeh. I drugo, što su svi jeli moju hranu, istina kao dezert, a ja nisam mogla njihovu, tako je to bilo kao u onoj basni o rodi i o žabi, pa sam morala malo tu hranu da krijem da bih preživela, jer ja ne mogu da se vratim na samo destruktivne stvari. Ali je bilo, ljudi su videli, čak iako je to relativno malo bilo prisutno na ekranu, koliko je to dnevno bilo u samom Velikom bratu, ali to mi je bio cilj da napravim zaista, da se vidi u ostalom ko je tu bio mlada, ko je tu bio star, ko je mogao da 2,5 sata vozi trenažeri, ko je imao kondiciju najveću. Ja sam tu neka kornjača, nisam ja najbrža, ali sam vrlo izdržljiva, zahvaljujući hrani koju jedu. A recite mi to iskustvo u Velikom bratu, kako vam je ostalo sećanje? To je veliko iskustvo bilo i psihološko, i spisateljsko, i ljudsko, pre svega. Nisam bila dovoljno pripremljena i mislim da staviti na isto mesto profesionalne igrače i neko ko je prvi put nije fair. Nisam očekivala, najveći mi je problem bilo spavanje, ne spavanje noću. Ovi igrači profi su svi imali ove za uši i tako i one maske za oči, ja to nisam imala. Ali sam nekim svojim vežbama uspevala da sebe dovedem u neko optimalno stanje. To jeste jedna vrsta zlostavljanja velikog, gde vam se memorija briše, gde vi uveče ne znate šta je bilo ujutru, ali su tu bili veliki ljudski dometi i kad smo imali zadatke, bili smo složni i bili smo vrlo kreativni. I mislim da je taj deo možda bio najznačajniji, nije toliko bio zastupljen na samoj televiziji iz nekog razloga, rejtinga ovog onog, ali je to nama kao grupi bilo odlično. I drugo, videlo se da s kim si, onakav si, da oni koji su bili primitivni ranije su, zahvaljujući par pristojnih ljudi koji su tu bili, bili i oni vrlo pristojni. I to je, mnogo su manje psovali, mnogo su manje vulgarni bili nego ranije. Tako da to smatram velikim doprinosom i pomakom. I konačno dokazala sam da ljudi koji ne jedu meso, ne piju, nemaju nekih poroka, mogu isto tako zabavni da budu i da opstanu 6 nedelja kao neki koji jadni bez energetskih pića ne mogu da uživaju u muzici. To mi je bilo jako tužno. Naravno. Vi ste takođe televizijski voditelj, je li tako? Jeste. I radijski? Jesam. Na radio sam puno radila i mnogo volim radio. Radio ili televizija? Šta vam je draže? Radio. Radio mi je uvek. Prvo, nisi opterećen ovim izgledom. Znači, te štikle, šminke i tako dalje. Drugo, radio je umetnost reči, umetnost zaista izražavanja. Bez gestikulacije i čega. Jeste, i tu morate da birate reči, tu morate da glasom i zvukom dočarate atmosferu, viziju i tako. Tako ja sam obožavala, pošto volim muziku, ispajala sam to uvek, vodila sam godinama na drugom programu Radio Beograda klasiku, molim, na jedan jako neobičan način.
da sam se poigravala, ja nikad ne prilazim tome kao nečemu strašno ozbiljnom. Sve što je lepo je igra. Prema tome, ja sam tu pravila sa dirigentima svetskim kao Eurovizija na 10 jezika, u 10 tercu najave, svašta bilo. I bilo veliko uživanje, znači radio meni uvek, posle sam i na Radio Nostalgiji, i onda sam imala i na Radio Prvom programu, pa sam pisala drama, puno radio drama, radio programa za decu, uglavnom radio mi je uvek bio negde pitom, opušten, divan zvuk, najbolja muzika, dobri ljudi, tako dalje. Televizija je zahtevnija, zamornija, ali i tu je, da kažem, imate nekih dometa. Meni je možda sada najdraže ova emisija Sirovi život, koja ide petkom na Kopernikus, gde sam ja stalni gost. Ove je emisija koja je upravo posvećena onom što naši u okruženju okolo imaju, ali mi nemamo tu vrstu emisija koje, nažalost, zovemo alternativnim, ali nije to alternativa, to je priroda, to je pravo. A ovo što zovu pravo, to je nehumano, ali da kažem nametnuto od strane nekih sistema i zvaničnih stvari. I kad radite na nekim manjim televizijama, onda imate više slobode. To znate dobro da ste tu kreativniji. Ovo je prednost, svi vas gledaju, sve je glamur i tako dalje, ali ste ograničeni negde. Ipak ne možete da iskažete. Znate, ja koliko god da sam, u mojim ženama nas je pet, ja nemam tu više od 5-6 minuta po emisiji mog nekog doprinosa. Sasvim je drugčije kad evo ja više pričam na tuđim televizijama nego na onoj gde vodim. A mislim da, i hvala vam konačno da mi omogućite da to ispričam. Mene fascinira kada vi u emisijama toliko smisla za humor u sekundi odgovorite i upadnete nekome u reč. U ovoj emisiji ste ozbiljni, ali prosto takav tip emisije. Pa reći ću vam, i to je istraživanje. Ja sam neko ko jako voli vic i imam veliku bazu podataka i spremim se za svaku emisiju tematski s vicevima. Tako da negde spontano uspem, ali nisam od tih bogom danih duhovitih ljudi, nego je moja duhovitost je došla iz jednog velikog rada. Verujem. I onda sam videla da ta neka samo ironija, iskrenost, spontanost i sloboda pali, deluje na ljude. I da tako možete i neke teške stvari da učinite pitkim. Tako da ja moj rak zovem jastog i tako dalje. Znate, ipak to su teške stvari, ali za proces ozdravljenja, za proces života je važno to lučenje endorfina, serotonina, dopamina u mozgu, to su supstance sreće, a one su uz pomoć smeha, uz pomoć pozitivnih osjećanja, dobrih misli, energije, luče. I tako da je za zdravlje bolje biti duhovit nego namrgođeni. Cinični ljudi kraće žive, to je naučna činjenica. Prema tome, nemojte se truditi da budete namrgođeni i cinični, nego budite slobodni, veseli i na svoj račun da možete da se našalite, to je velika, velika stvar. Vi jako mnogo gostujete, kao što ste sami rekli, po drugim televizijama, drugim emisijama. Koliko vam je draga uloga gosta? Jer vam se desi nekad da preuzmete reč pa da budete voditelj? Pa ja nikad sebe ni ne doživljavam kao voditelja, nego evo i ovde ti ja razgovaram, ali ja bih vrlo rado tebi postavila pitanje ne kao voditelj, nego kao čovek me zanima. Šta ti jedeš? Ja volim da jedem povrće. Znači, da li mogu ja tebi da pomognem negde? To je mene zanima. Slabo jedem voće, iskreno. Pa a što? Pa ne znam, nikad nisam volila ni voće, ni slatko. A možda ti je, možda zato što ti je kabasto da se jede. Ljudi ne vole voće, treba da ga oljušte, da ga seckaju. Tako. Možda kad bi imala ovako kao blender, voliš seđenu pomoranču? Mnogo. A ne voliš da pojedeš pomoranču? Ne. Pa da, to je samo stvar forme. Znači, ovo nam je teško, a ovo nam je lako. E pa onda uzmeš blender i svo voće koje ne voliš strpaš u njega i piješ ceo dan i piješ voće, ne moraš ti da ih jedeš. Samo treba biti kreativan. Ja sam dugo mrzela spanać kuvani i mislela sam da je spanać najodvratnija stvar na svetu. Dugo nisam pojela sirovo kao salatu. I onda se videla, nije problem u spanaću, problem je u načinu kako se pravi. Tako da sva hrana, ako se igraš sa njom, možda da ti bude vrlo zanimljiva. Nas u roditelji jako ojadili, što su nam rekli, ne igraju se sa hranom. Treba se igrati sa hranom. Istraživati šta tebi najviše prija. Šta ste vi danas imali za ručak? Za ručak sam imala
imam sreću da postoji u Beogradu catering sirove hrane i oni mene onako kao počasnog člana hrane i donose mi, mada ja to malo obogatim. Ujutro sam napravila moj čuveni zeleni sok, znači dve banane, dva lista kelja, limun, malo meda i dve jabuke i voda. I to je skoro 2 litre bilo i to ceo dan na tome mogu da budem, tu imam energiju, imam sve. A za ručak je bila sirova pizza. Znači, sušeno je testo, nije pečeno, nego je sušeno od klica na 30 stepeni, tako da je sve sačuvano i od ozgo sirovi kečap, sve je sir od badema, sve povrćkice lepo urađene i za dezert je bio puding od čokolade, sirova čokolada, bademovo mleko, kokosovo ulje, znači nigde šećera, nigde brašna, nigde loših stvari, tako da je to jedna snažna čokolada i evo sad ove dve ceđene pomoranđe i ja sam mirna do ujutru. Mi ćemo jednom prilikom da vas pozovemo u naš studio, da dođete u Bijeljinu. Ovo sam velike zadovoljstvo. Znate da ću ja doći imati koncert u Bijeljini? To sam baš htjela da vas pitam, kada ćete doći u Bijeljinu? U martu, da spojimo lepo i korisno. Negde u drugoj polovini marta, ne znam tačno još datum, ali pratit ćete i bit će plakati po gradu i tako dalje. Biće koncert, moj duo Genijal, znači Aleksandar Vavić i ja, evo već danima obigravamo Srbiju i sviramo i pevamo, zato sam malo promukla. Program se zove Put oko sveta za 90 minuta, gde optrčimo planetu i pevamo na 10-15 jezika od Italije, Francuske, Španije, Afrike, Brazila, Japana, Kine, Rusije i tako dalje. To je onako prilika da se prođe ceo svet, a da ne potrošite ni dinara ili nešto malo koliko ulaznica košta. I uz priču, kao jedna, prosto je to jedna predstava koja nas puni velikim zadovoljstvom, znači ono lučenje endorfina, serotonina i dopamina, garantujem da će se lučiti prilikom koncerta, jer ga mi osjećamo i onda mi to prenosimo dalje. Tako da stižemo u Bijeljinu. U Bijeljinu u martu, tako je? I sa knjigama ću doći, dobro. Biće moći da se kupe knjige. Centar da se za kulture sede. U pitanju. Tako je. Odmah potom imate Brčko, ili tako? Onda ću imati u Brčkom, jeste, u Banja Luci, verovatno, tako da malo Republika Srpska je dosta bila zatvorena za mene. Iako ja 10-12 godina predajem u Banja Luci, taj grad mi nikad nije napravio koncert. Za razliku od Sarajeva, na primjer, koji mi je 3 koncerte imao, ne znam zašto, ja sam Srpkinja i imam više veze s Banja Lukom, gde su mi konačno i baba i deda sahranjeni. Ali to je neka druga priča, zašto je teško otvoriti se ili možda, ne znam, lakše uzeti neko izvikano ime, ne znam koji je razlog, ali uglavnom to se sada menja, evo vidim da imam puno studenata, verovatno sam ih vaspitala za ovih 12 godina, pa oni negde hoće da mi se oduže pa me zovu. Tako da planiram da se zadržim u Republici Srpskoj. Nama će biti veliko zadovoljstvo da vas u Bijeljini vidimo nakon ovog razgovora u Beogradu. Od srca vam se zahvaljujemo na odvojenom vremenu, na lepim rečima. Imamo temu za razmišljanje, jel tako? Kako ne? Gledalci će ovo da pogledaju u repriznom terminu. Naravno, link će biti na YouTube-u. Šta kažete, neku lepu pesmicu da im pustimo za sam kraj, da bude to neka uvertira za koncert koji ih čeka? Da, da. Pa možete, baš iz Mama Afrike, Keviva Čango. Tu onako sam i afrički obučena i ceo je orkestar, tu istina na sceni. Ovako ćemo doći u malo manjem sastavu, ali ništa manje doživlje neće biti. Hvala vam srce. Molim, prijatno. Keviva Čango, Keviva Čango. Que viva Chango, que viva Chango, señores. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Santa Bárbara bendita, para ti surge mi ira. Santa Bárbara bendita. Para ti surge mi lira y con emoción se inspira ante tu imagen bonita. ¡Que viva Chango! ¡Que viva Chango, ¡Que viva Chango! ¡Que viva Chango, señores! ¡Que viva Chango! ¡Que viva Chango, ¡Que viva Chango! ¡Que viva Chango, señores!
vivacciango, che vivacciango è, che vivacciango, che vivacciango señores, che vivacciango, che vivacciango è, che vivacciango, che vivacciango señores, con volontà infinita arrancò del corazón la melodiosa expresión, pidiendo que desde el cielo nos envíes tu consuelo y tu santa bendición. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Virgen venerada y pura, Santa Bárbara bendita, Virgen venerada y pura, Santa Bárbara bendita, nuestra oración favorita llevamos hasta tu altura. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. ¡Hey! ¡Otra vez! ¡Cuatro! ¡De nuevo! Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, que viva Chango, señores. Que viva Chango, que viva Chango. Que viva Chango, que viva Chango, señores. U današnjem izdanju emisije Preko trnja do zvijezda predstavili smo vam Maju Volku, jednu veliku ženu i hrabru ženu. Ukoliko budete sa nama već naredne sedmice, imaćete priliku da vidite još jednog velikog umetnika. To možemo da vam obećamo sa sigurnošću. Tvrdimo da će biti dobra emisija i da ćete se dobro zabaviti ukoliko budete uz nas, naravno, uz program IN televizije. Na samom kraju večerašnjeg izdanja emisije, jedno veliko hvala damama koje se brinu o mom izgledu. Profesionalni šminker Irena Nikolić. Jedan veliki pozdrav i poljubac za Irenu, dragi dame. Ukoliko želite da budete lepe, treba da odete do Irena da vas našminka. Isto tako do frizerskog i kosmetičkog studija Re. Veliki pozdrav za Jelenu Babić-Milošević. A ukoliko želite da kupite neke lepe stvarčice, treba da posjetite butik Pink, koji se nalazi u ulici Meša Selimovića na broju 16 u Bijeljini. Od nas toliko, samo za danas, naravno. Pre neki dan sam dobila jednu novu spravu da isprobam, zove se Fruit Juicer. Ja jako od kad imam Vitamix ne koristim sokovnik, ali htela sam da vidim šta je ovo, s obzirom da se radi jedno potpuno novo sokovniku koji nema makazice, nego ga hladno cepi. Znači, evo vidite, on je kao stvarno imitira jedan onaj kamen starinski koji se nekad vrteo kao presa. I taj kamen vrlo težak je sad napravljen u jedan vrlo elegantan aparat koji zaista iscedi iz voća, iz povrća. Vidjet ćete sada toliko da ne ostane kap jedna. I uvek je problem sa sokovnicima što ima puno otpada i što se puno baca. Međutim, u ovom Fruit Juiceru izgleda da su rešili taj problem. Otprilike sve što imam u kući ja uvek improvizujem, tako da je ovo jedan potpuno novi sok koji ćemo da napravimo u Fruit Juiceru. I za početak, ono što je uvek lepo, to su šargarepice. On drobi na 40 obrtaja, tako da je prilično, tako što vidite, prilično je spor. I evo, na jednu stranu izlazi sok, a ovde je potpuno formirana suva materija od koje posle mogu da se prave krekeri i da se suši u dehidratoru.